Da, majke. Kako ste se našli? Da lože ovako na krevetu. Kao i onda ja... Vi kako je srećna ona sad? Jeste. Ona je sad ozbiljno srećna. Nikad sam ucepa nervozu. Pa kad ja sam se malo navikao da te prebače, bilo mi bolno. Pa sam se navikao, vidim je u nervozi ili koja je beče tamo i to je to. Kako je da kažem? Bebica. Maca ne voje. Što radiš to? Vidim da se sprdam, pa dosadno mi. Pa znam, druže, sprdaj se. Ostavi čoveka na miru. Da priđem Ivanu, da se očemo. On je moj novi dobar drugar. Ajde mi priđemo Sneži, da je zovemo. Beži, bre. Snežna kraljice. Snežna, ne. Su sprdao malo dosadno, šta? Gledajmo leti. Da, onu predstavu nismo uradili. Ja i Snežna kraljica. Zapomite kako ide. A što ga udaraš sad, kad si prvo počelo? Sad bih te udario, ali znam ti boli glave. To je bila fora. Možda će mi bude bolje, udari me. Neću. Kako ste lesni gojevak. Krizeš. Dosadno, dosadno ću životu, jeli? Sad ću vamo. Evo ti sekund nisam spao, šta je ovo? Mnogo sam ga zamolila. Ma i, ljubila se, ja prti od ljubavi. I on je u tebe, ali nije muški da odmah to priznam. Mislite vi kako hoćete. Šta, ne voliš me? Misli kako hoćeš. Ne moram da priznaju se to odnosi. Gde se ne osjeti? Ovdje se ne osjeti. Ovdje se ne osjeti. Gojana dosadno, pita da se 100 puta ne znam. Ja ne znam, ali što sam rekao sam to osjeti se. Volim. Samo se pravi. Tebe se volim. Ona nije mogla da izdrži jedan dan izolaciju da ga ne vidi. Ono, spavala tamo s nama 7 jebote, na 16. Što vam spavala? Sa mnom spavala? Ne, nije spavala. Uuu, kod djeđe od 12 godina. Ulazi, kum na podu spava, to je kum. To je kum. I malo osjeti vaše noge ovdje na mojoj glavi. I udarom noge. I vidim što me udjera po noge. Pesnica, ali trpiš. Ali trpiš. Ali trpiš. A s druge strane, mali gej mi govori, da si liče jedan, guraš, udaraš ovdje. Ja voliš me. Ja voli me uhvatio sam jedno se zaspao. Kaži, ajde, prijeti. Ej, ej, dakice, dakice. Oče mog deteta! Dođi vam! Skini mi se s kurca, ne ti volim ugo. Ne mogu da ga gleda, meni ljudi. Zamisle, ja jednako teško se uspavam, razumeš? Meni teško, majke, možete ovo čovjek otac mog deteta. Meni teško, nije mi dobro čovjek otac mog deteta. To je sudbina bila, ispala sve kako treba, čuti. Izbaci to na prvom izlaganju večeras koje budeš imala kao svakog. Čuti malo. Izbaci to iz sebe. Teško. Čuti. Ispala sve kako treba, sudbonosno i to je to. Nije to ništa. Kako si rekao, da nije njega ne bilo ovo tako. Zamisli sad ako se desi, to je nadi Bože, nešto je problem u životu, bilo koje vrste. Pravi problem. Znaš kako bi te bolo kure što ti u tota za tete? I s obzirom da imaš zdravo dete, no? On je bio slobodan. Čuo, čovječe, ali me slušaš? Koliko te boli kurac? Nego kad nemaš, onda razmišljaš u budalaštinama. Si živa, zdrava, život, zdravo dete, živite zdravi roditelji, živite zdrave sestre. Zdrava. Zarađuješ lovu ovde. Zarađuješ lovu. Kao Bog, bolite kurac. Pa nije baš kao Bog, teško je ovde. No je, brate, do jaja ovde. Na jedan način je bolje, ali na drugi gore. Znaš. I ti sereš sad, jel? Do jaja ovde, brate. I... Uzima lovu, živi ovde kako hoće. Naspram nas. Nas bednika iz Petom Lige. A dobro, to je bilo pre 36 godina, zato ti kažem. Hoće, nemoj da pritiskaš. To je bilo 84. Evo. Nego opere si. Ona ti se. Ajde, odmah. Dođi. Šta ti želiš? Ja ti obećam da će sve ovo da bude. Što ti kako mi se rak ne boli, rak ne boli. Odmah sviriš. Rak ne boli, rak ne boli. Tako ti to znaš, dobro, dođi vamo. Dođi vam. Tako da rak ne boli, to znaš. Što boga ti krv? To ti želudca onda. Da će mi da pregledam po bojiću da znamo dakle ti ide krv. Da, ne mora da znači. Mada poslije put kad sam je video bilo iz rektuma i zove se Milena na latinskom i onda sam gledao boju mirisa. Šta priču gleda? Ne gledat ću ti. Ne mogu da gubo gubosti povraćati. Ne, imam iskustvo se sa time. Ne znam pre koje već hitro da znaje. Ti što pričaš o erektus na latinskom, miliona što plače. Melena se zove ta krv. Melena erektus. Ne, na čmaru.
I vidiš što priča. A to sam radio, bre, to bio mi to posao u bolnici. Zato što sam išla gola s njim. A motru si mi lepo, da znaš, od mislim, mama me natjerala da budem lekar, ja zvao posle telefonom na bušio pijen. Napio se viskija sa Fićom, bivšim mužem Unicke konobarice. Kako mogu da budem zdravo kad sam 10 godina u sremu? Znam nju, ali ne znam. Znam, to je druga, ako pričam za